Lajkovac. Ušuškan u kutlini srednje Kolubare svima je dobro poznat zbog čuvene lajkovačke pruge kojom je išao i Mile u pesmi Predraga Živkovića Tozovca. I upravo ta opština, tačnije selo Rubri Breza, je lokacija na kojoj smo nedavno zabeležili jednu interesantnu priču, a njen glavni junak je gospodin Radovan Tomić, nasmejani ovčar kome ništa nije teško i koji nas je sa velikim elanom i ponosom sproveo kroz svoju farmu. Glavne zvezde ovde ipak su njegove ovce, reče nam, te ga za početak razgovora upita smo odakle on uopšte u ovčarstvu. Pa od deteta ja i pokojni otac smo razmišljali i uradili ovu zgradu i bili smo krenuli sa produženim tovom bikova. Posle očeve smrti ja to nisam mogao da radim više fizički, pa sam krenuo na ovce, nekako mi je lakše. Pošto iza mene je 10 hektara zemlje prve klase i od toga 2 hektara i 80 ari je ograđeno za ispašovac. Na osnovu ovoga što smo čuli, možemo da kažemo da je ovčarstvo prosto odabralo našeg domaćina. Krenuo je u novu avanturu sa 32 ovce i ciljem da dođe do stada od 150 ovaca. Dokle je stigao, otkrio nam je gospodin Radovan. Pa broj je 103, 100 grla ženki i 3 ovce, plus 2 ovce koje nisu matičene od pokojnog oca. Očigledno se naš domaćin polako bliži svom zacrtanom cilju. A pored brojčanog stanja kome teži, želeo je da sačuva i domaću rasu ovaca. Sa je sjenička, znači isključivo imam sjeničku, imam 2 ovce Wittenberg. To su 2 ovce od pokojnog oca i 2 one domaće, što se kažu, sitne. Ja to posle očeve smrti sam odlučio da one žive dokle mogu. Znači, dokle im je životni vek. Pa nekako ja sam izabro sjeničku kao najotpornija. Ta ovca, ako nema šta da jede, dajte slame i ona jede slame. Na svu sreću, gospodin Radovan može da ponudi mnogo više svom stadu. Preko leta su puštene, a tokom zime, znači rekao sam imam 10 hektara zemlje, od kojih 8 obradivo, 4 hektara i neki ar je pod lucerkom. Ove godine imam 3 hektara pod lucerkom i 1,5 hektara veštačka trava sa smiljkicom, detalinom. I to sve lagerujem u zgradu iznad ovaca i to je ta hrana. Zobnu slamu isto, rekao sam malo pre, sjenička ovca, ako nema ništa dajte slamu, ona je zadovoljna sa slamom. Ono što sigurno mnoge zanima je kako su se sjeničke ovce pokazale na ovom gazdinstvu i kakve rezultate u jaginju postižu. Ove godine imam samo, znači u januaru 63 ovce, imam 4 uginuće. Jedna je imala 4, jedna 3 i 2 po 1. Pa jagnjići idu, već je jedna je tura prijavljena u centar. Ominđušena od 10 komada najlepših izabranih ovčica. Ostalo ćemo da vidimo, ostavit ćemo još neko, pošto je umeđu vremenu bilo jagnjenja, ostalo ide na klanicu u Trlić. Kada već govorimo o prodaji, moramo da upitamo našeg domaćina kakva je trenutno cena. Cena je oko 500 dinara i po meni je to zadovoljavajuća cena. Ja mislim da je izlazila ona uči Božića 600, ali to je 500 dinara po kilogramu jagnje, 30 kilograma je zadovoljavajuća cena. Zbog te dobre cene ove godine ovčari zadovoljno trljaju ruke i kuju ambiciozne planove širom zemlje. Najveća potražnja se očekuje oko Uskrsa Đurđevdana, a sledeći talas prodaje stiže tradicionalno oko novogodišnjih praznika. Da li tako i svoju proizvodnju organizuje naš sagovornik? Najveća tražnja je maj i ide to i toku leta. Sad dosta se pravi svadba po restoranima, pa ti vlasnici traže. Međutim, ja ipak dajem sve na ovlašćeno mesto, pošto imam po jagnjetu 2000 dinara. Ja trenutno u jednom boksu imam 33 dviske koje su se jagnjile oktobar i novembar. One su sad zalučene, jagnjići su otišli. I ja njih sad malo dajem malo bolju hranu, više žitarica, tako da će one da idu na oplodnju početkom aprila, veštačka oplodnja. Jasno je da je već sve uigrano na ovom imanju. Oko ovaca najviše radi naš domaćin, ali mu kad god zatrebu pomoć priskaču i sin i supruga. A koliko je zapravo ovčarstvo zahtevan posao i da li je ispunio očekivanja, upitali smo gospodina Radovana na kraju intervjua.
Za mene je jedan mnogo lakše nego, na primjer, to bikova, to junadi, svinje. Za mene je to mnogo lakši posao. Pa preko leta ti nemaš neki posao. Pusti, ja imam ispašu svoju i ja to sve je pregrađeno. Znači, idu iz jednog dela u drugi deo, u treći. Pa kad ispasu taj treći, ponovo se vraćaju u prvi. Imam ispod, kažem vam, to gde mi je smilja i veštačka trava, mogu i tu da je pustim. Jedini je problem, ne daj Bože da provali u lucerku. Ali mislim da sam to uspeo da uradim, da ne može da se desi. Ja sam prezadovoljan. Meni, znači, ja to radim, ponovo ponavljam, iz ljubavi. Znači, nisam radi novca tu i ne razmišljam o novcu, samo znači radim iz ljubavi. Meni ne smeta, neko kaže kako trpiš, kako bleje. Meni je to... Ne čujem ih. Pravo je osveženje kada imate sagovornika poput gospodina Radovana Tomića. Umesto kritika čuju se samo reči hvale i zadovoljstvo zbog posla kojim se bavi. Upravo zbog svega toga želimo mu da nastavi da radi sve kao i do sada i da uživa u plodovima vrednog rada.